Prosvetni radnici ponovo štrajkuju. Klupe će i danas biti prazne, a oni su umesto u učionicama na ulici jer pregovori o povećanju zarada sa vladom Srbije nisu dali rezultate. Iz Nemanjine im je pre dva dana predstavljena konačna ponuda. 11% povećanja zarade i 15.000 dinara jednokratne pomoći. Takva ponižavajuća ponuda, kako su je nazvali prosvetni radnici, samo je potvrdila njihov ranije najavljivan protest za danas u podne, a od ponedeljka najavljuju i radikalnije mere koje će se, poručuju, i te kako osetiti. Naši gosti ovog jutra su Danilo Gligorić, predstavnik sindikata radnika u prosveti, i Mario Reljanović iz Centra za dostojanstven rad. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Evo, da kažemo, Danilo, dobili ste, dakle, tu konačnu odluku vlade i smatrate nedostojnom profesije kojom se bavite. Da li je to lošija od one prethodne ili u čemu je problem? Vidite, mi nismo imali prethodnu ponudu zato što je vlada imala obavezu da ispoštuje protokol koji je ona potpisala u oktobru 2023. godine. Ona to nije ispoštovala i ona je donela ponudu nama. Ovo je druga ponuda po redu. Prva ponuda je bila 12% za nastavno osoblje, 8% za nenastavno osoblje. Je li nešto ispunjeno od toga do sad? Ništa nije ispunjeno jer smo još uvek u fazi dogovaranja i pregovaranja. Ova druga ponuda, kao što ste pitali, nije dovoljna. Ona jeste drugačija, ona je inovativnija, što bih ja mogao i da pohvalim. Ali daleko od toga da je dovoljna za prosvetne radnike da budu zadovoljni tretmanom koji imaju od strane vlade, odnosno svojim statusom u društvu. Kada kažete bolja je i inovativnija, hajde sad da nam objasnite kakva je u stvari to ponuda. Koje je to povećanje, šta bi to značilo, kako je to u odnosu na prosek plata? O kojim sumama govorim? Ovako, prvo da vam kažem da je ono što je pozitivno ovde jeste što su izjednačene procenat povećanja plata i za nastavno i za nenastavno osoblje. Dakle, to je vlada ispoštovala prvi zahtev sindikata. Druga inovacija, što je jako, jako dobro, svaka čast onome ko je to predložio, to je 1% za razredno starešinstvo. Sada je dodatak za razredno starešinstvo 7%, vlada je predložila 1% više, to je 8%. Je li bi to bilo dovoljno? Ne. Razredno starešinstvo je najodgovorniji posao koji se radi u školi. 30% posla koji se radi u školi izvode razredne starešine. I rad sa učenicima i rad sa roditeljima. I vaspitanje dece. Dakle, tu bi trebalo bude povećanje najmanje 15%. Na povećanje plate. Sada je to 7%, vlada je donela 1%, ali ono što može da se kritikuje jeste što je ova ponuda jako mala, jer je velika razlika u novcu koji smo vlada obavezana bila u oktobru 2023. godine od onoga što ona sada nudi. Ona sada nudi zajedničku ponudu na 11%, što dosta zaostaje za onim što je već dogovoreno protokolom. Jel mislite da zbog toga nedogovorenog, odnosno neispunjenog, može sada neko da trpi neke posledice, sankcije? Da li će trpiti sankcije, to moguće je. Međutim, prosvetni radnici su izuzetno ljuti i tretmanom koji su sindikalci imali u pregovorima sa vladom pred utorak 29. oktobra, bili su pregovori neuspešni, nažalost. Dakle, veoma su ljuti i odlučni da istraju u ovoj borbi. Sada, čega sastoji ta borba? Sastoji se iz protesta koji ćemo danas organizovati i sastoji se iz štrajka koji se pokreće od ponedeljka 4. novembra. Pričat ćemo o tome u nastavku, ali pre toga, evo, gospodin Reljanović kaže da je ova ponuda inovativna, ali da nije dovoljna. Ali šta pokazuje sa ove druge strane? Dakle, da li pokazuje neku želju za kompromisom ili je to prosto nedostojna, nedolična ponuda? Pa, sad zavisi kako posmatrate stvari. Ako se posmatra iz ugla protokola koji je potpisan i koji bi trebalo da bude pravno obavezujući, ona je nedovoljna. Ako se posmatra iz ugla tih pregovora koji su trajali još od praktično prošle godine, dolazimo u situaciju da se ništa nije postiglo tim pregovorima
jer je konačni cilj bio izjednačavanje sa prosečnom zaradom, što, ako sam dobro shvatio iz ove matematike, nije moguće. U tom smislu mi se čini da postoji još uvek otvoreni prostor za pregovore, s tim što kada imate potpisan određeni dokument koji je rezultat socijalnog dijaloga, dakle direktnih pregovora između poslodavca i sindikata, on mora da bude, rekao bih, ne samo početna tačka, nego mora da bude definitivno neko ishodište. Znači, samo je pitanje kako doći do tog ishoda koji je tada određen. Znači, da početna zarada nastavnika u školi bude jednaka prosečnoj zaradi. A vi mislite da može vlada da trpi, odnosno da vlada trpi nekakve zakonske posljedice? Pa, zakonske posljedice ne može da trpi vlada, jer u tom smislu vlada je ta koja uređuje taj pravni okvir. Ali iz samog protokola proističu posljedice po pravni sistem. Znači, ona uredba čuvena o koeficijentu je već menjana prošle godine, krajem prošle godine, da bi se implementirala prva faza protokola. Dakle, očekuje se da se sada u drugoj fazi to isto desi, samo je pitanje pod kojim uslovima. I čini mi se da je osnovna tačka sporenja upravo u tome. Ako nastavnici kažu da to nije ono što je potpisano i vidimo da to nije ono što je potpisano, odnosno da se sada prolongira, ja bih rekao, i na neko neodređeno vreme to izjednačavanje koje je jako važno nastavnicima, onda imamo problem i to je glavna, recimo, tačka sporenja između nastavnika i vlade trenutno. Je li vi onda očekujete nastavak pregovora, iako je vlada rekla da je ovo konačna ponuda? Znate šta, ja mislim da ovo nije konačna ponuda, ovo je poslednja ponuda, ali bit će još uvek i nadalje će biti poslednjih ponuda. Ja očekujem da vlada revidira svoje gledište na prosvetu i da revidira ovaj odnos što se tiče finansijskog dela za prosvetne radnike. Jer moramo da budemo jasni, plata znači status u društvu. Status u društvu određuje da li imate autoriteta ili nemate. Ako nemate autoriteta, vi onda ne možete da radite ovaj posao kako treba. I zato su ljudi veoma nezadovoljni, jer to nosi i kasnije reperkusije na samo stanje u školama, odnosno na uslove rada. Deca su agresivnija, opterećenje prosvetnih radnika je izuzetno veliko. Ne možete odraditi posao, onaj osnovni posao, to je rad sa decom, i onda se javlja preterano nasilje i kod dece, jer jednostavno ne stižete sve da obavite kako treba. A to su male plate koje vam onemogućavaju da imate dovoljno veliki status u društvu, odnosno autoritet, da možete da se nosite sa tim problemima koje su veoma ozbiljni u prosveti. To niko ne govori o tome. Ja sam napravio podcast baš da bih o tome mogao da objasnim ljudima u čemu se sve radi i koliko je opterećenje prosvetnih radnika. Prosječan rad prosvetnog radnika je veći od 10 sati dnevno. I to ljudi ne znaju koliko to ima posla. Ja bih dodao samo još jednu stvar koja je važna da se pomene, da ova stvar, rešenje ovog problema je važno i zbog budućnosti prosvete, jer je sve manje interesovanje na tržištu rada za takve profesije. Mi uskoro nećemo imati ko da predaje deci iz jednostavnog razloga što niko ne želi da radi u tako nepovoljnim uslovima rada. Tako da, i zbog toga treba razmišljati za budućnost. A da li su onda prosvetni radnici odabrali pravi način borbe? Pa oni, mislim da nisu odabrali, taj način borbi im je nametnut. Dakle, oni su probali kroz pregovore prošle godine i došli su do protokola koji su potpisale obe strane i koji bi sada trebalo da se implementira. Znate, kada bilo koji poslodavac želi da, odnosno pokaže volju da nešto promeni, pa onda bez, kako da kažem, pravnog osnova odustane od toga, vi možete samo da se vratite, da se resetujete na one osnovne stvari, osnovna sredstva koje su na raspolaganju. U ovom slučaju to je neka vrsta
protesta, odnosno štrajka. A kada sad spominjete tu pravnu osnovu, da li onda oni imaju pravo na tu potpunu obustavu rada, jer se to spominje da moraju da obezbede taj minimum u procesu? Tako je. Nažalost, naš zakon o štrajku je iz 1996. godine. On je dosta zastareo i ne sadrži odredbe koje su povoljne po radnike. Zapravo, dosta ovaj odredbi uopšte ne sadrži, pa moramo da ga tumačimo ekstenzivno. Prosveta je u tom režimu minimuma procesa rada, tako da nije moguće u potpunosti obustaviti rad. Sindikati su našli, ja bih rekao, jedno vrlo kreativno rješenje da to nije obustava rada, nego da je u skladu sa njihovim pravilima nepojavljivanje tog dana na poslu, tako da mogu da protestuju ta tri dana koliko je maksimalno dozvoljeno u toku jedne godine odsustovati sa posla. Inače, u režimu kada bi se potpuno obustavio rad, moglo bi da se govori o povredi prava na štrajk, ali opet moram da kažem, poučeni raznim vrstama štrajkova koji su išli van zakonskih okvira, tu je najvažnija solidarnost prosvetnih radnika. Ako je štrajk masovan ili taj protest, pretpostavka je da neće biti masovnih posljedica po učesnike. Da li imate razumevanje od svih kolega? Dakle, da li svi zapravo znamo da ne stupaju svi u proteste i da ne ulaze svi u proteste? I evo, baš nedavno ste u najavi rekli da se vrše pritisci na zaposlene, da ne obustavljaju rad i ne odlaze na protest. Ko vrši pritisak? Ovako da vam kažem, više od 90% prosvetnih radnika nije zadovoljan svojim statusom, nije zadovoljan platom, nije zadovoljan uslovima rada i opterećenjem. Ali ne dižu svoj glas. Ali, oni tačno je. Zašto? Pod pritiscima. Ima više razloga zbog čega je to. Zaista nemam vremena da ja sve to objasnim. Ima više razloga. Neki su naklonjeni politički, neki imaju stavove da treba podržati ovu vladu, svemu onome što ona čini, nadaju se nečemu bolje. Neko opet ima od kolega taj neki stav da treba, da će ugroziti rad dece ako ide u obustavu rada, ne razmišljajući o tome da na duže staze upravo ovakav način i ovakav status prosvetnih radnika ugrožava decu. Imali smo ribnikar, imali smo upozorenje, svaki dan imamo agresiju u školama. Zašto? Pa zato što je takav odnos prema prosveti. Što se tiče sindikata, ljudi ne razumeju i to ne znam zašto. Kao da je sramota da se čovjek bori za svoju platu. Pa treba da se bori za svoju. To je sasvim legitimna stvar. Evo imate, ja kao sindikalac dajem izuzetno veliku podršku ovima kontrolorima leta na našem aerodromu. Oni štrajkuju već danima, sat vremena iznad Beograda, ne može ni avion da se spusti. Kad govorite o podršci, ili imate podršku roditelja? Imamo podršku roditelja. A samo završim, oni imaju samo 7.000 evra mjesečnu platu i štrajkuju za... I ja im dajem podršku, neke izvuku 20.000 ako mogu. I to je, svaki čovjek ima prava se bori za svoju platu i roditelji to razumeju. I imamo veliku podršku roditelja. Ja očekujem i na ovom protestu da će doći veliki broj i roditelja, i deka, i baka. Nažalost, ne samo među prosvetnim radnicima, nego uopšte kod nas u društvu, ljudi ne shvataju da mora da postoji masovnost. Ako imamo masovnost, mi možemo nešto da uradimo. Ako nema, ako ne bude bilo 20.000 ljudi, 50.000 već bismo završili priču, onda nema rešenja. Također, stigla vam i podrška iz Proglasa, dakle, i iz političkih stranaka isto. I vi kažete da ovo nisu, dakle, politički protesti, već odbrana sistema obrazovanja. Jel vam smeta kada se, recimo, na protestima pojave neki političari ili vam ipak to znači da imate i njihovu podršku? Ovako, prvo da se razumemo. Mi ne dajemo podršku sistemu obrazovanja. Zašto? To što smatramo, taj sistem obrazovanja mora radikalno da se promeni. Što se tiče podrške Proglasa i političkih stranka, ja to pozdravljam. Nadam se da će i političke stranke vladajuće partije, vladajući koji čine vlast u Srbiji, da također nam daju podršku i da ćemo svi kao političke stranke da stanu na našu stranu i da nam pomognu da ostvarimo naše potrebe.
jer ove potrebe nisu samo za prosvetne radnike, ove su potrebe za školu, za učenike i uopšte za prosvetu. Osim prosvete, štrajkuju, odnosno protestuju i poljoprivrednici, imamo proteste protiv litijuma, pa da li bi onda sada ti protesti mogli da budu objedinjeni ako već pričate o masovnosti? Odmah da vam kažem, što se tiče moglo bi da bude, ali ja ne verujem da će se to desiti. Što? Ja verujem ovoj vladi, imam poverenje njoj, da će ona doneti rešenje i da će već za dva dana, odnosno iduće nedelje, već imati zadovoljavajuću ponudu gde ćemo mi moći da se dogovorimo i da se vratimo u svoje učionice, da ja mogu da radim s mojim učenicima. A ne zbog Siniše Malog da ja sada idem po protestima i da protestujem protiv financije. Mislim, to je sramota za državu. Mario, da vas pitam, dakle, je li vama deluje da je možda rešenje u tom generalnom štrajku i jesmo li uopšte daleko od njega? Mi smo dosta puta pričali, evo i u ovom studiju, o tome. Mora da postoji neka tačka vezivanja. Čini mi se da svi ovi protesti koje ste nabrojali su iz različitih uzroka, ali pokazuju jednu istu, imaju jedan isti zajednički sadržalac, a to je odnos vlasti prema nekim pitanjima koje su važna za građane Srbije. I ako postoji neki minimum političke volje i organizacije, mislim da bismo eventualno mogli da ih ujedinimo. Nisam ni ja preveliki optimista iz jednostavnog razloga što je istorija protesta takva da su oni uglavnom bili segmentirani. Ali ako bismo mogli da ih ujedinimo, to bi zapravo predstavljalo jedan veoma važan iskorak ka slanju poruke o solidarnosti građana kada je reč o najvažnijim pitanjem, bila ona socijalna ili ekološka. Gospodine, izvini, Iva, gospodine Gligoriću, za kraj, samo kratko da vas pitam. Dakle, od ponedjeljka ste najavili neke radikalnije mere, šta bi one mogle da znače? Od ponedjeljka smo najavili štrajk po zakonu. Znači, bit će 30 minuta će se raditi prve nedelje u Beogradu i Požarevcu. Sljedeći je Novi Sad, odnosno školske uprave Vojvodine plus Valjevo i onda kasnije idemo za jug Srbije i centralnu Srbiju po nedelju dana. Doći će verovatno umeđu vremenu do radikalizacije štrajka, to znači i postepeno uvođenje i potpune obustave rada, odnosno što ste vi malo pre nagovestili i ta neka mogućnost da se dogodi i ostali sindikati da se uključe delatnosti, da se uključe u ovu borbu za bolji život u Srbiji. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti. Danilo Gligorić i Mario Reljanović bili su naši sagovornici.